Dakle, moratorijum na plaćanje kredita, ono što je malo pre gospodin Jović govorio, traje od prvog dana vanrednog stanja, dakle već mesec dana unazad. Plaćanje poreza, odnosno odlaganje plaćanja poreza i doprinosa na zarade traje takođe i već i u toku. Odlaganje plaćanja akontacije poreza na dobit za 2020. godinu već je implementirano uredbom koju smo doneli prošle nedelje i već je u toku. Malo pre sam rekao, Fond za razvoj već dobija prve prijave, već utorak naredna sednica Fonda za razvoj i isplata prvih kredita za likvidnost. Evo sada krećemo i sa garantnom šemom od sledećeg utorka, dakle to je negde 20. i 21. ako se ne varam, april. Dakle, mnogo pre, jedino što ostaje da država isplati je direktna pomoć u vidu minimalca, ali razlog zbog kojeg je to prva nedelja maja je čisto tehničke prirode, operativne prirode, ako tako mogu da se izrazim, s obzirom da to, na to da inače do kraja meseca se podnose te poreske prijave koje su vezane za poreze i doprinose na zarade, pre isplate svake zarade, dakle to je nešto što je standardno, mi moramo da sačekamo kraj meseca da bi imali ukupan broj preduzetnika, malih, srednjih preduzeća koja su se prijavila za taj program, takođe da bi imali s druge strane spisak svih zaposlenih kojima treba da legne tih 30.000 dinara za april mesec. Dakle, čista je tehnika u pitanju. Ja sam siguran da sa ovim drugim merama, dakle ovim kreditima za likvidnost, sa time što se već ne plaćaju poreze i doprinosi na zarade ili akontacija poreza na dobit, sa tim što se ne plaćaju krediti, s obzirom da postoji moratorijum, postoji rezerva likvidnosti i do te prve nedelje maja, kada će na račun svih tih preduzeća i svih zaposlenih u tim preduzećima leći prvih 30.000 dinara.